da nismo uopšte svesni koliko sami doprinosimo zagađenju okoline, još jednom nas upozorava ekolog-volonter Ognjen Petković. Pripremio je nekoliko važnih vesti o kojima bi trebalo da razmislimo, a ponudio i rešenja koje bi trebalo što pre da primenimo. Zdravo, drugari! Dobrodošli u još jedno izdanje Ekovesti. Danas smo ovde u Novom Sadu na Detelinari, gde su postavljene kante za sortiranje otpada. Evo, može vam reći malo detaljnije moja sagovornica Miljana Papović. Zdravo, Ognjene. Danas smo sa Udruženjem Čepom do osmeha došli na novu Detelinaru da građane i mališane edukujemo o odvajanju otpada, odnosno o primarnoj selekciji. Pozivamo ih da donesu različite vrste otpada, odnosno limenke, PET ambalažu, papir, bio otpad, naravno plastične čepove, i najavljujemo da ćemo u buduće svake nedelje biti u nekom drugom delu grada i vršiti ovu akciju. Ovih dana se obeležio Svetski dan močvarnih područja. Močvare su nam bitne jer tu žive razne biljke i životinja, a jedna od njih je koja nema nigde u Evropi, samo u našoj zemlji Srbiji, to je carska čaplja. Jeste li, drugari, osetili kako tokom zime vazduh ima čudan miris? Evo, objasnit ću vam zašto. Zato što tokom zime je hladno, pa ljudi moraju da lože vatru. Pa ta vatra izlazi iz dimnjaka i zato taj vazduh ima čudan miris. Pored čudnog mirisa, problem je što se tako zagađuje vazduh. Ali imamo rešenje. Grad Novi Sad će pomoći ljudima da kupe nove bicikle. Više bicikla, manje kola. Ako imamo više bicikala, manje kola, manje ćemo zagađivati vazduha. Pored toga, moj tata će smršati. Imam još dobrih vesti. Ljudi su očistili reku Lim i Drinu. Evo, na primjer, vidite. Reka Drina je bila ovakva pre, a sada je baš čista. Očistili su oko 40 kamiona. Znate li koliko je puno? Jako sam srećan što su to uradili, jer ja glumim u predstavi na Drini Ćuprija. Prelazimo na deo eko igričkama. Ovog puta moj mlađi brat Simon je napravio naočare od plastičnih čepova. Vidite? Hvala, Simone. Ove naočare imaju 20 plastičnih čepova, imaju ovaj štap i ovaj papir od zelene boje. Hvala, Simone. Nema tema. Bilo je ovo sve od današnjeg izdanja Ekovesti, ali vi pratite gde će ove kante biti po Novom Sadu i tako naučite kako da razvijate čepove.